Dragi moji, dobrodošli u moju kuhinju. Ja sam Sandra i za vas ću pripremati lepa, ukusna i raznovrsna jela. Danas sam odlučila da pripremam lazanju a la bolognese. To je lazanja sa crvenim i belim sosom. Za lazanju su vam potrebne kore za lazanju, potrebno vam je mleveno meso i za beli sos edamer. Pristupit ćemo prvo pravljenju sosa bolognese. Uzimamo jednu šerpicu. Stavit ćemo šerpicu sa malo ulja. Uzet ćemo suncokretovo ulje, čisto da prekrije dno. Tako. I promješat ćemo. Upalit ćemo šporet. I sačekat ćemo malo da se ugreje. Potrebno nam je mleveno meso, potrebno nam je sok od paradajza, potrebno nam je paradajz pire, začini malo soli, malo bosiljka, malo peršuna i stavit ćemo po ukusu bibera. Ja ću uzeti tri kolore bibera, on mi je nekako najlepši. Stavljamo meso. Uzela sam 700 grama, to vam je dovoljno za 4 osobe da se napravi lepa i ukusna sočna lazanja. Prodinstaćemo meso slobodno, možete malo da pritisnete, ništa mu neće faliti, da se lepo razdeli, da ne ostane onako u grudvicama i da bude lepo. Sačekat ćemo da uhvati boju. Treba da dobije onako malo braunkaste boje i da bude lepo. Počelo je da krčka, osjećamo miris. Ovaj proces će trajati možda 2 minuta. 2 minuta je sasvim dovoljno da vam meso dobije onu strukturu i boju koju treba da ima. Pripremili smo začine, pripremili smo paradajz pire, imamo so, imamo birber, malo peršuna, bosiljka. I potrebna nam je jedna grančica svežeg ruzmarina. Sveži ruzmarin ću uzeti jednu grančicu i samo ću je ubaciti. Nećemo je ni seckati ni ništa, ona treba samo da da malo boje, tek toliko da dobijemo lep miris. Lepo nam je crveno, nam je meso, ima divnu boju, dodat ćemo još malo ulja. Bolje je uvek dodati na kraju malo ulja nego na početku staviti previše pa da vam jelo bude masno. Ne smemo da zagorimo jelo, ne smemo da bude previše masno. Morate da osjećate kuhinju da onako to bude baš kako treba. Stalno ga mešajte tih 2-3 minuta, to mu je potrebno da bi dobilo lepu teksturu i da bi se posle na lazanji moglo da bude onako lepo raspršito po lazanji. Na kraju dodajemo začine. Začine nikako ne stavljamo na početku, zato što meso treba da se prvo malo isprži i onda pristupamo dodavanju začina. Evo, krenule. Pogledajte kako se odvaja. Znači, potrebno je da se onako svaki komad mesa malo odvoji, kao da dobijete male loptice. Meso je počelo i celo je onako braunkasto. Izgubilo je svoju crvenu boju. Ne smemo previše da izgubi ni crvene boje. Ostavite ga da bude pola-pola. Malo crvenkasto, rozikasto, braunkasto. Ako možete da vidite, to je ono što želimo da dobijemo. Znači, meso je se raspalo na sitne male loptice. Još ću ga samo malkice izmešati. Ono je spremno za dodavanje daljih začina. Uzeli smo pola litre soka od paradajza i nalijte. Uzmite paradajz pire. Paradajz pire je savršen, znači dodajemo 2 kašike. Isto da kažemo nekih pola litre je dovoljno. I pustimo da se ukrčka. Sada promešajte. Zatim smanjujemo vatru na pola litre. Onako neku srednju temperaturu, ja ću staviti na 6, 5. Pustit ćemo ga da krčka 10 minuta, nismo dodavali još uvek začine, to ćemo uraditi pri samom kraju. Sada smo samo ostavili meso, sok od paradajza i paradajz pire da krčkaju. Sada dolazi grančica od ruzmarina, nju ćemo staviti na 2-3 minuta da upije samo onako malo mirisa, ništa previše. Ovako, stavili smo je na površinu, kasnije ćemo je izvući.
Dok se sos za bolognjeze krčka i lagano, uzimamo da pripremamo edamer sos. Uzet ćemo jednu manju činicu, jer nam je za njega potrebno svega 2 minuta, taman će i sos bolognjeze biti gotov. Stavljamo činicu na šporet. Za edamer sos potrebna nam je neutralna pavlaka, mleko, malo začina, soli i naravno edamer kačkavalj. Uzimamo neutralnu pavlaku, pola litre i sipat ćemo. Zatim 200 ml mleka, da se mleko lepo považe sa neutralnom pavlakom. Pojačat ćemo temperaturu i sačekat ćemo da pusti ključ. Za to vreme promešajte vaš bolognese sos i izvadit ćemo grančicu rozmarina. Ona nam više nije potrebna. Dok sačekamo da pusti ključ, možemo pristupiti stavljanju začina. Malo soli, ja volim morsku sol, možete uzeti i običnu. Prstohva 2, posolite jelo, nemojte da bude neslano. Uzet ćemo malo bibera, takođe prstohva 2. Meni su ovo zgodnije stvarčice jer se lako stavlja. Promešamo. Uzimam malo origana, prstohvat origana. I najbitniji sastojak kod sosa od bolognjeze i svih crvenih sosova jeste šećer. Šećer će ubiti onu gorčinu ako imate u sosu od bolognjeze. Prstohvat je dovoljan i još malo. Probajte obavezno vaš sos bolognjeze. Ako vam se čini da je suviše kiso, dodajte još malo šećera. Ne smemo ga presoliti, ne smemo ga prekiseliti. Treba da ima baš onako prijatnu aromu. Dodali smo lepo sve začine. Mleko se sjedinilo sa pavlakom. Dodajemo 300 g edamer kačkavalja. Stavit ćemo sav kačkavalj. Šta je poenta? Poenta je da kačkavalj malo omekša, opusti, da onako kad uzmete lazanju, ona se topi prosto u usti. To će joj dati kačkavalj. Uzet ću soli. Morska sol nije toliko slana kao i obična sol, zato je malo više stavljam. I uzimam malo peršuna i malo bosiljka. Bosiljak se odlično slaže sa belim edamer sosevima. Promešate. Sačekat ćemo da pusti ključ. Naš beli sos je gotov. Imamo beli sos, imamo crveni sos, imamo sve ono što je potrebno za lazanju. Lazanju možete praviti na milion načina. Može da bude vegetarijanska, može sa mesom, može sa ćuretinom, sa piletinom, razne, može čak i veganska ako uzmete vegan sir. Ona je prosto za sva godišnja doba, za sve kombinacije, izvrsna je. Imamo bolognese sos koji je gotov, imamo edamer sos koji je takođe gotov i sad nam trebaju kore za lazanju. Kore za lazanju možete uzeti već gotove, kuvane, pripremljene. One su onako lepog, ravnog oblika. Ja sam se opredelila za ove što ne morate prethodno da ih kuvate, zato što smanjujemo proces proizvodnje, uopšte ne moramo još jedna šerpica voda, dovoljno je da ih samo položimo i one su spremne. Vatrosalnu činiju ću malo premazati uljem, samo tek toliko da nam se ne zalepi donje korice. Kada premažete, možete uzeti ubrus i ovako je lagano sa svih strana lepo nauljite vatrostalnu činiju da se ne bi zahvatila. Uzimamo koru za lazanju, rekli smo da je prethodno već gotova. Sada ćemo prvo stavljati beli sos, kačkavalj je otopio, ima lep miris i samo ćemo ga premaziti. 2 kašike na 1 koru, dovoljno. Lepo sa svih strana je razmešati. Uzimamo 2. koru od lazanje i stavljamo je od osko. Malkice pritisnite, ne puno. Uzimamo crveni bolognese sos i stavljamo lepo, zahvatite meso onako da ima, treba da bude sočna, mesna i da bude baš lepa. Kore su dovoljno upile sve ove sastojke, tako da nisu bile potrebne prethodno da se kuvaju i
Lepo smo sve rasporedili. Uzimamo ponovo korov od lazanje i ređamo. Stavljamo, znači, beli sos, crveni sos, pa tako redom. Kako se širi činija ka vrhu, stavljaćemo po dve kore od lazanje. E, ovako. Sada stavite jednu koru i drugu koru. S njima možete i da se igrate. Ja ih obično ovako preklopim. Pogledajte, pukle su savršeno i dodali smo koru. Iskoristit ćemo za neku drugu. Stavljamo crveni sos. I ređamo je kao tortu, da bude lepa, ukusna, sočna. Mnogi ljude misle da je u stvari lazanja poreklom iz Italije, zato što su Italijani doprineli njenoj popularizaciji. Ali naučnici veruju da je ona u stvari poreklom iz drevne Grčke. Kako idete ka kraju, možete slobodno vašu lazanju malo ovako sa svih strana promješati. Uzimamo sledeću koru, opet ćemo je podeliti na pola. Jednostavno, ovako i savršeno je podeljeno. Imamo još dva sloja i lazanja je spremna. Stavit ćemo dve cele korice sada. I onaj deo koji nam je ostao, podelit ćemo ga na pola. Gornju koricu morate da prekrijete celom površinom. I završavamo belim sosom. Zašto belim? Želimo da dobijemo lepo, žuću, zlatnu boju koja će se razvlačiti i topiti u ustima. Slobodno sad uzmite šerpicom i ovako sipajte pod njoj da bude sočno. To je to. Ostavit ćemo malo sosa za kraj, jer ćemo prvo nekih 20 minuta da je zapečemo ovako, a posle ćemo dodati malo parmezana i preostalog sosa. Naša lazanja je gotova i spremna je za pečenje. Ubacit ćemo je u rernu, stavit ćemo na 220 stepeni i lagano ćemo je peći. Da vidimo kako napreduje naša lazanja. Prošlo je otprilike 20 minuta i izvadit ćemo lazanje iz rerne. Da vidimo šta se dešava. Baš ono što smo i želeli. Dobili smo lepu, slojevitu, žućkastu lazanju. Ostavili smo malo belog sosa, kao što smo rekli. Sada ćemo je samo malo premazati od ozgo, da bi se uhvatio kačkavalj koji ćemo staviti. Lepo smo premazali, uzimamo preostali kačkavalj. Stavit ćemo kačkavalj na lazanju, lepo celom površinu. I malo parmezana. Parmezan će dati onako lep, specifičan ukus našoj lazanji. Pospite parmezana lepo od ozgo. Ovako spremna lazanja, još nekih 15 minuta da kačkavalj malo opusti, da se pospe po površini, rasporedite ga malo rukama ako treba i naša lazanja je gotova za 15 minuta. Onda možemo da uživamo u njoj. Vratit ćemo ju u rernu još 10 minuta i to bi bilo to. Naša lazanja je gotova. Izvadit ćemo je iz pećnice. To je ono što smo želeli da dobijemo. Dobila je koricu zahvaljujući kačkavalju, dobila je slojeve. Nećemo je sada servirati, sačekat ćemo da se malo ohladi, a i ovako za konzumaciju je savršena. Možemo je staviti samo jedan list bosiljka. Lazanja je jelo koje inače ne možete da ne volite. Ovako servirana, mirisna, lepa, hrskava, prosto se obožava. Ukoliko vam se dopalo ono što sam vam pripremala, uzmite slobodno i isprobajte ovaj recept.
A meni pišite, dajte nam sugestije, predloge, šta želite da kuvate sa nama. Ja ću rado odgovoriti na sva vaša pisma i možda u nekoj sledećoj epizodi pripremamo baš vaše jelo. Uživajte, budite mi dobri, veseli, nasmijani i prijatno.